I dobrodošli u nastavak nemoguće misije. Navigacija kaže da nikako ne stižemo, ali desilo se čudo. Predstava počinje u 19:19:01 i mi se zaustavljamo ispred pozorišta. Margo je smirena jer smo već toliko umorni. Ljudi okolo ne veruju, u šoku su. Ona je veliki profesionalac, ja sam vrlo ponosan, ona se smirila, došla do scene, predstava već uveliko traje, ona ima 20 minuta od početka predstave do svoje pojave i magija počinje. Partner je malo zabrinut jer nisu probali, ali sve to možete videti kod Margu u vlogu, sve u detaljima šta se dešavalo. Ja sam se isto izgubio više između dva čina, šetam, posmatram moj styling od pre 3 dana, počinje drugi čin. Za mene je već uspeh što je ona pristala da igra i uspeh je iza sve ljude. Bila je odlična. Da nisam snimio, ne bih ni sam sebi verovao. Bravo, Ljubav. Šta se diramo? Ne spavim. Ajde. Jesi to pitao? Da. Ništa nas ne pitate. Ja, živi smo. Evo, outfit of the day je outfit od 3 day. Znači, svakog dana mi smo ovo jer smo preživjeli Minhen. A možda moramo još jednu. Bravo. Ovo su momenti koji se pamte, ali vreme je da se malo odmorimo. Dolazimo do hotela i presrećni smo mi kao da smo prvi put videli civilizaciju. Lep je hotel, malo ta industrial, ma nama je svaki lep. I stvarno delujemo kao da smo došli iz neke šume, ali samo smo željni da se malo odmorimo i ne možemo više ni da pričamo. Dođi mi da se besim na ovu. Dobro jutro svima. Mi smo naspavani, raspoloženi, novi dan, novi život, samo ljubav i samo umetnost. Da, sve za umetnost, ali prvo jedan dobar doručak. I naravno waffle iz Liježa, koji je pored briselskih jedan od najpoznatijih u Belgiji. Odlučujemo da malo prošetamo pre probe i predstave koje je u 3. Ovo je opera u centru grada, inače on se nalazi na nekih 40 minuta od Brisela. Vrlo je popularan taj centar gde se nalaze sve te božićne kućice, svuda ljubav, evo malo kadrova da steknete utisak, međutim, ništa ne radi. To je već vikend i relativno rano, mislim. I ja sada već malo gubim strpljenje, lepo je, svuda je krcko, medvedić, sve je lepo, ali mi ne možemo ništa da kupimo osim možda ovoga što je neka alva, po mom mišljenju, ali dobro, ništa, idemo dalje, lepo je. I divne, pronalazimo vintage shopove, mi to volimo, ali i to ne radi. I odlučujemo da ipak nastavimo naš put kao što smo i počeli, u istoj garderobi i krenemo ka pozorištu, ali smo makar uspeli da malo obiđemo grad i možda još i bolje što nije bilo gužve. Evo nas u pozorištu i uskoro će početi baletski klas, zagrevanje, evo malo detalja, potpuno drugačija atmosfera, smireniji smo, odmorniji, cela kompanija vežba, zagreva se, ja vam malo prenosim detalje,
A vi možete, kao što rekoh, videti detaljnije koga zanima balet iza scene i sve što se dešavalo. Margo ima savršen vlog o tome, možete i da inspirišete neke ljude koji žele da se bave baletom ili možda neke mlađe ljude koji žele da vide tu magiju iza scene. Mali update dok se Margo priprema za probu jer je završila vežbe. Naš let iz Minhena nikad nije poleteo, on je zvanično otkazan, ali mi smo već dobili poruku za povratni let, tako da ne znamo šta će biti dalje, ali hajde da preživimo ovu predstavu. Evo, počinje je proba, poslednje indikacije i kreće predstava. I preživeli smo. Evo, zvanično moram da kažem da sam jako ponosan na ovu ovde ženu koja je stvarno čarobna. Volim te. Margo dobija sve pohvale i pozitivne kritike nakon predstave, a ljudi i ne znaju šta je sve prošla da stigne do pozorišta. Da li vi nekada razmišljate o toj magiji pozorišta i šta sve možda umetnici prođu pre nego što izađu na scenu? Izgleda da možemo da se smirimo i krenemo lagano za Brisel. Međutim, počeo je sneg. Sneg pada, ali dobro, stigli smo u Brisel i otišli u jedan super grčki restoran da jedemo i evo nas u hotelu. Mali update dok ne uđemo u sobu. Mi smo morali da pomerimo let koji je bio sutradan za dan posle, tako da smo i sutra u Briselu. Evo, samo jedan mali room tour. Znači, kada uđete, imamo jedan toalet. Onda ulazimo u naš salon, u kojem imamo silne krevete. Krevete, imamo ovde mini bar i da radimo. Imamo kuhinju koju možemo da zatvorimo. Ali ono što je najzanimljivije, pošto mi nemamo stvari, pošto nismo imali gde da kupimo bilo šta, znači nemojte to da nam pišete, zato što u kolapsu, kada ništa ne radi i tako, mi nismo imali gde da kupimo bilo šta, ali zato smo dobili ovaj garderober u koji možete da uđete, da se smestite, da ostavite sve ovde i da uđete u još jedno ogromno kupatilo sa tušem i sa kavom, eto. A mi nemamo ništa. Tako da, to je taj room tour. Kupit ćemo sutra, možemo nešto da obučemo kad treba da se vratimo. I dobro jutro svima. Mi smo se probudili i rešili da odemo do grada, iako pada sneg i kiša, mi smo se već adaptirali na sve to. Nismo želeli da letimo danas preko Istanbula i budemo 9 sati u Istanbulu i putujemo opet ceo dan. Pomerili smo let za dan posle, bilo je rizično, prvo je trebalo preko Minhena, pa Istanbul, da vas ne smaram, uživajte u kadrovima Brisela, mi smo, evo, golupčići, došli prvo da doručkujemo i evo, uživamo malo u tom doručku, pijemo čaj i malo ćemo vas voditi sa nama kroz Brisel. Morao sam da vam snimim dizajn interijera u toaletima ovog lokala u kojem smo doručkovali. U svakom toaletu imaju izlepljenu po jednu javnu ličnost. A sada počinje fashion vlog za ljubitelje mode. U Briselu možete naći mnogo prodavnica sa luksuznim vintage torbama, nakitom. Fenomenalan izbor Chanel nakita, Yves Saint Laurent, imaju
neke torbe koje, na primjer, ne možete baš svakog dana da nađete u prodavnicama, kao što je, na primjer, Kelly koji ste mogli da vidite u prvim kadrovima u ovoj prodavnici i neke ovako zanimljive Chanel komade i cene su, mogu da kažem, pristojne, posebno u ovoj radnji koja ima stvarno veliki izbor nakita koji se retko nalazi, zanimljivih torbi od vintage do novih modela, tako da vredi pogledati. U tom kvartu se nalazi više prodavnica i mi smo obišli još jednu, zapravo obišli smo više, ali smo vam snimili evo još i ovu. Ove koje su na vrhu torbe su najskuplje, a onda su niže, malo jeftinije, tako da vredi pogledati. A mi smo nastavili da se šetamo i uživamo kroz Brisel, trenutno završavamo modni vlog i možda ćemo sada da radimo malo ovaj turistički vlog. Šta je još naša preporuka da obiđete ako ste u Briselu? Mi hodamo. Možda nešto i kupimo. Sve sija, praznična euforija uveliko traje, ali kod njih sije još nešto, to ste sigurno videli i na Instagramu i u svim komentarima iz Brisela i ko voli, neka proba. I naravno, dečak koji piški, simbol grada Brisela. Trenutna statua je replika iz 1965. a original se čuva u muzeju grada Brisela. Postoje razne legende o toj statui, ali i postoji i legenda da morate jesti ovaj krompir ako ste u Briselu. To nije običan pomfrit, tako da morate to da probate. I evo i mi smo to učinili, uzmete neki sos uz to. I taman kad smo završili sa krompirom, prošli smo pored još jednih ovih džakonija koje nas mame, ali smo otišli na trg. I Everard, statua podignuta u čast čuvenog stanovnika Brisela. Kažu da ispunjava sve želje ako dodirnete, ali ako protrljate ruku, kažu sigurno ćete se vratiti u Brisel. Pogledajte ovo čudo, Margo je to uradila 2022. I vidite, ona se vratila u Brisel i ove godine, kao što sam se ja vratio u ove džakonije i odabrao da probam i taj belgijski vafl. I vratili smo se da se odmorimo i ujutru letimo nazad. Dobro jutro ili laku noć. Jedva smo ustali, napolju još uvek mrak, evo nas na aerodromu, stižemo, samo da dođemo kući. Margo zaboravila telefon u transferu, vraćali smo se, imali smo situaciju, predali smo torbu, kofer nikad nismo dobili, nove stvari smo kupili, predali torbu, seli u avion i krenuli za Cirih. Ovog puta letimo preko Ciriha. I evo, sve ide kako treba, srećni smo, zadovoljni, malo te utiske sumiramo i život je stvarno čaroban, ako ga tako posmatrate. I svako putovanje donosi jedno novo iskustvo. Samo se nadam da mi nećemo imati neko neprijatno, mada nikad se ne zna. I dok smo malo bacili pogled na izloge u Cirihu, saznali smo da je naš let odložen, let za Beograd. Malo smo čekali, ali ipak došao je moment da uđemo u avion. I to nas raduje. To je već uspeh jer je i u Cirihu padao sneg. Mi definitivno svuda sa sobom nosimo sneg. Letimo ka Beogradu. Ne mnogo dana, ali jako mnogo momenata za pamćenje i evo ga Beograd, stižemo. I sada mi više ništa ne smeta, ni ovi ljudi što ovako ustanu pa stoje, ni to što nam prvi kofer nije stigao, ni ovaj prtljeg, pa idemo da ga prijavimo, ali nema veze, život je lep. Kako lepa temperatura u Beogradu. Kako lep Beograd. Bože, koliko nam je lep grad, i vreme, i temperatura, i aerodrom, i sve nam je najlepše. Najbolji transfer, zato je sve najbolje u Beogradu. Radujmo se onome što imamo. Mnogo je bolje nego da patimo za onim što nemamo. A imamo dosta.
Šta da vam kažemo? Home sweet home. Ja mislim da moja frizura dovoljno govori. I faca. Samo da se odmorimo. Nova tura, nova avantura.